Sve ove ljude na jednom mestu okupila je ljubav prema igračkama i duh kolekcionarstva. Možda ste opsednuti Harryjem Potterom, fali vam omiljeni Spider-Man ili ste izgubili omiljeni strip. Možete da se trampite ili kupite, ali pojedine predmete naći ćete samo na ovom mestu. Svoju omiljenu kolekciju igračaka izložio je jedan beogradski stomatolog. To je dokaz da u svakom čoveku čuči dete. Ja sam kolekcionar gumenih štrumpova, najveći ja još jedna, imam preko 500 komada. Ako niste ljubitelj igračaka, onda ste mogli da potražite omiljenog strip junaka, možda baš na štandu profesorke fizike. Definitivno je najbolja stvar da se nađe ovde, a ja kao učesnik posebno sam počastvovana to što sam ovde, između ostalo što vidim šta i ostali ljudi i prodaju i izlažu, a i naravno pojavljaju se takođe ljudi koji su, imaju iste interesovanja i kao i mi. Jedni izlažu i razmenjuju, a drugi kupuju ono čega nema u prodavnicama i što je i nekoliko puta jeftinije. Ja sam ovde zato što obožavam naučnu fantastiku i bilo što ima veze sa nečim neprirodnim, sa maštom. A ovde sam da bi kupila nešto što me interesuje, ne znam još uvek. A šta ti najviše, šta bi volela? Pa volela bi da pronađem prsten iz Gospodara prstena. U mnogim evropskim gradovima kroz ovakve berze 3 do 4 puta godišnje uživa veliki broj građana, dok je Beograd prvu berzu stripova i figura održao u decembru prošle godine. Postoji veliki broj ljudi koji se time zanimaju, dece već da ne pričam, igračke kad su nove jako su skupe, znači ovde su cene po 3, 4, 5 puta jeftinije. Nalaze se prijatelji koji se nisu videli 100 godina, jao vidi imaš dete sada, da imam dete i tako dalje. Tako da prosto vrlo je pozitivno, interesantno i u krajnjoj liniji svako može zapravo da nabavi za sebe nešto vrlo povoljno što ga zanima. Ako niste na ovoj, omiljeni strip ili igračku, moći ćete da pronađete na sledećoj berzi koja će biti održana u junu.